Krajem prošle nedelje održana je sednica Gradskog štaba za vanredne situacije na kojoj je između ostalog usvojen lokalno-operativni plan odbrane od poplava za vode drugog reda u 2024. godini. Sve ostale reke, Gradska, Sobinska, one spadaju pod reke drugog reda i za njih je nadležan grad. Naravno uz javno vodoprivredno preduzeće Srbije vode. Lokalno-operativni plan je planski dokument koji mi usvojamo svake godine. Njega izrađuje naša stručna služba na osnovu zakona o vodama i opšteg plana odbrane od poplava. On podrazumeva sve ono što nam je potrebno u slučaju nastanka, ne daj Bože, poplave ili nekog problema, kao i sve ono što nam je potrebno za pripremu da ne daj Bože dođe do toga. Između ostalog, u lokalno-operativnom planu nalaze se sektorski rukovodioci odbrane od poplava, javna preduzeća koje možemo da angažujemo, firme, ko je za šta nadležan, članovi štaba, koga u slučaju kog problema možemo da aktiviramo, mehanizacijom koju raspolažu pojedina javna preduzeća, tako da sve ono što nam je potrebno u slučaju da ne daj Bože dođe do toga, sve imamo u njemu sadržano. Na ovoj sednici donet je i zaključak o formiranju stručno-operativnih timova po vrstama opasnosti. Grad je formirao, to je štab, 9 stručno-operativnih timova. Stručno-operativne timove formiramo po vrstama opasnosti. Imamo, na primjer, stručno-operativni tim za poplave, stručno-operativni tim za praćenje stanja klizišta, stručno-operativni tim za vremenske nepogode, za sanaciju terena. U stručnom operativnom timu ne moraju nužno biti samo članovi štaba, nego predstavnici određene struke, stručnjaci, neko ko ima iskustvo u određenoj oblasti, i to je znači grupa ljudi koja u slučaju nastanka određenog problema može najbolje da odgovori, to je da pronađe neko rešenje ili koje mere i aktivnosti mi možemo da preduzmemo da bi rešili neku situaciju. Usvojen je operativni plan sprovođenja preventivnih mera zaštite od požara na otvorenom i šumskih požara na teritoriji grada Vranja u 2024. godini. Od početka godine beleže se požari na otvorenom, te je još jednom apelovano na građane da ne pale strniku. Mi smo zbog povećanog broja požara već pre jedno mesec i po dana održali jedan štab povodom toga na osnovu preporuka okružnog štaba. I mi smo i doneli neke mere i zaključke koje su i sproveli, koje su inače i predviđene ovim planom. Pre svega to se odnosi na podelu letaka i postera, koje smo mi isto po nekim javnim ustanovama izlepili, ajde da kažemo. Poslali smo obaveštenja predsednicima mesnih zajednica, takođe i postere koje su oni bili obavezni da postave na svojim mesnim zajednicama. Preko naše stručne službe za poljoprivredu smo isto delili te letke, apelovali preko službe za informisanje, preko vas, to jest lokalnih medija, i nadamo se da je to nešto što će dati rezultate, jer jednostavno, evo, preprošle nedelje smo imali malo veći požar u Poljanici, isto je bio pre nekih mesec dana. Stalno se dešava jedna ista stvar, uglavnom je u pitanju ljudski faktor, nepažnja, možda i neka namera, ali to je nešto što stvarno predstavlja veliki problem, kažem, pre svega vatrogascima. Sednicom na kojoj su usvojena ova planska dokumenta za 2024. godinu predsedavao je komandant štaba, gradonačelnik dr. Slobodan Milenković.